Zdravo svima! Danas putujemo svetom bajki i stižemo do Danske, odakle nam potiče bajka o Palčici, koju je napisao Hans Christian Andersen, a koju će nam govoriti Mika. Nadam se da ćete uživati i bez daljeg zadržavanja krećemo dalje. Palčica. Bila je jednom jedna žena koja je želela da ima malecno dete, ali nije znala gde bi ga našla. Zato ode jednoj staroj veštici i reče joj: Tako bih želela da imam dete. Hoćeš li me podučiti kako da dođem do njega? Pa to je barem lako, reče veštica. Uzmi ovo zrno ječma, ono nije od one sorte što ga zoblju kokoši, niti što raste po njivi. Posej ga u lonac, pa ćeš imati šta i da vidiš. Žena ode kući i uradi kako ju je veštica podučila. Ubrzo izraste veliki cvet nalik na lalu sklopljenih listova. Kako je samo lepo ovaj cvet, reče žena i poljubi latice. U tom času u cvetu nešto snažno puče i on se otvori. Na sredini cveta, na zelenom tučku, stajala je mala, malecna devojčica, vrlo nežna i ljubka. Toliko je bila mala da je prozvaše Palčica. Jedne noći, dok je Palčica spavala, kroz razbijeni prozor uskoči žaba krastača. Žaba je bila zaista vrlo velika, ružna i vlažna. Ona skoči pravo na sto i ščepa Palčicu. Ona će biti divna žena za mog sina, uzviknu krastača i ode s Palčicom pravo u mulj ispod prozora. Kva, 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 kre, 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 kre. Bilo je sve što je sin umeo da kaže kad je video ljubku devojčicu. Ama ne govori tako glasno, probudit ćeš je pa će pobeći od nas. Stavit ćemo je u reku na jedan od lokvanja. Odnesoše Palčicu na najudaljeniji lokvanj. Kada se izjutra probudila, malena Palčica poče gorko plakati. U tom se ispred nje pojaviše krastača i sin. Krastača se pokloni Palčici i reče: Ovo ovde je moj sin, to će ti biti muž. I baš ćete lepo živeti tu dole u mulju. Kva, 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 kre, kre, kre. To je bilo sve što je on umeo da kaže. Malene ribe, koje su sve to slušale, uzviknuše u glas: To se ne sme dogoditi. Kada se krastača sa sinom udaljila, ribice se udružiše, pregrizoše list i Palčica otplovi niz reku. Dok je uživala na letnjem suncu, dolete jedan veliki gundelj i začas obavi Palčicu svojim dugim, tankim nogama i odlete s njom pravo na drvo. Ubrzo se pojaviše i ostali gundelji, a gospođice gundeljke napućiše pipke pa rekoše: Ima samo te noge, ala je to bedno. Ma nema ni pipke. Kako je tanka u struku. Fuj, liči na čoveka. Ala je ružna. Gundelj, koji je uzeo Palčicu i sam poverovao u to, pa je pusti. Mogla je ići kud god je htela. Čitavog je leta Palčica lutala velikom šumom. Prođoše brzo i leto, i jesen, i dođe duga i hladna zima. Palčici se haljenica pocepala i bilo joj je jako hladno. Poče i sneg da pada, a pahulje su bile toliko velike u odnosu na nju, koja je bila samo veličine palca. Tražeći sklonište, Palčica naiđe na kuću poljskog miša. Malo siroče, sažali se dobra stara poljska mišica. Uđi u moju toplu sobu, tu možeš ostati preko zime. Ali morat ćeš da mi pričaš najlepše priče, jer ja to mnogo volim, reče mišica. Jednog dana u posetu im dođe sused. Mišica reče Palčici da mora biti fina i da lepo peva i priča, jer sused ne vidi. Mogao bi ti biti i muž kada bi mu se svidela. Lepo bi ti živela kod njega. Je vrlo otmen i bogat, kaza mišica. Ali Palčica se na te njene reči nije ni osvrtala. A nju uopšte nije zanimao taj sused. I kako će je zanimati kad je sused u stvari krtica. Ali susedu se Palčica svidela istog trena kada ju je čuo kako divno peva.
Zbog toga je dozvolio palčici i mišici da se šetaju hodnicima koje je prokopao između njihovih kuća. Samo upozorio ih je da moraju da vode računa jer je u hodniku uginula ptica. Verovatno uginula od zime. Boga mi, ova više zapevati neće, kaza Krtica. Kako je bedno roditi se kao ptica. Šta ima ptica od sveg svog crkutanja, kad zimi mora uginuti od hladnoće i gladi? Progunđa Krtica. Pa pravo govorite, kao jedan učen čovek, kaza poljska mišica. Džaba im crkutanja kad zimi gladuju i mrznu. Mada, dragi komšija, neki kažu da je to vrlo otmeno. Dok ovo dvoje nisu gledali, palčica se približi ptici i ču da nešto snažno kuca. To je bilo ptičije srce. Ptica nije uginula, već je samo zamrla od hladnoće. Svake je večeri palčica krišom donosila ptici hrane i vode. A kada dođe proleće i lasta se oporavi, pozva palčicu da zajedno krenu u neke lepše krajeve. Važi, krenut ću sa tobom, uzviknu palčica. Popje se ptici na leđa i zajezdiše ka lepšim krajevima. Evo moje kuće, reče lasta. Ako želiš da razgledaš ove divne cvetove, spustit ću te dole. Biće ti lepo kako samo poželeti možeš. Naravno da želim, reče palčica. Laste slete s palčicom na jedan od širokih listova, ali gle čuda, usred cveta sedeo je čovečuljak. Na glavi je imao prekrasnu zlatnu krunu, a na leđima sjajna krila. Bio je tako malen, ma ništa veći od palčice. To je, deco, bio kralj sveg cveća. Ah, kako je lep, reče palčica lasti. Kada je čovečuljak ugledao palčicu, prosto se oduševio. Bila je najlepša devojka koju je ikada video i stoga je upita da mu bude žena. Pa sva radosna palčica pristane. Neće se valjda udati za Krticu ili krastačinog sina. Od malenih dječaka i devojčica koji su živeli u cveću, na poklon je palčica dobila par prelepih krila od bele muve. Sada je i ona mogla da leti od cveta do cveta. Kakva je to samo radost bila! Za sve to vreme Lasta je sedela u gnezdu i pevala najlepše pesme. Ubrzo je došao i dan da se Lasta oprosti od palčice i kralja cveća. Poletela je put Danske. Tamo ima maleno gnezdo iznad prozora jednog čoveka koji tako lepo zna da priča bajke. Upravo je njemu Lasta sve ovo otpevala, a mi smo od njega bajku čuli. Ćao ljudi, nadam se da ste uživali u današnjoj bajci. Ako jeste, ostavite nam like, zapratite naš kanal i naravno možete napišete neki komentar, naročito ako ima interesovanja za neku novu bajku koju biste želeli da čujete od nas. Do sljedećeg puta, ćao!